Bolest Željka Samardžića je prisutna u njegovom životu godinama, ipak pevač je drži pod kontrolom. Jedan od omiljenih pevača među ženama u Srbiji, Željko Samardžić, zabrinuo sve kada je prvi put otkrio da su mu lekari diagnostikovali autoimunu bolest koja je uticala na različite aspekte njegovog života. Željko je objasnio da je zbog ove bolesti ide na redovne kontrole kod lekara, da svakodnevno uzima lekove, ali i da je nekih stvari mora da se odrekne. Naime, radi se o Hashimoto sindrom.